A ključeve su kod mene. O, daj. Malo sutra, ja ću biti prva. Wow, ovo su žele bombone. Kakve su šarene i lepe. I verovatno su jako ukusne. Da, znala sam. Divno. Jo, hoću ja? Jo. Ej, marš odavde! Oj, boli me. Cicija, imaš svoj sef, izvoli ključ. O, hvala. Nek mi se posreći kao Emi. Interesantno, šta je to? Ne vidim. Dobro, sad ću da pipnem. Nešto klizavo i hladno. A crvi! Samo ne u mene. Jesi normalna? Mamice, jesu to crvi? Odakle su ovde? Učinite nešto. Sačekaj, nemoj se plašiti, imam usisivač. Dobro je. Jao, ostao ti jedan na usnama. Gde? Mamice! Hajde brže. Moje usne. Jao, za malo ih nisi otkinula. O, kako su velike, baš smešno. Ej, voliš da se smeješ? A kako ti se ovo sviđa? Da si vidio sebe? O, fuj, kakav užas. Svaka čast, Mija, to je jako smešno. Ključ. Da, vreme je da i ja saznam šta sam dobio. Šta je tamo? Hoću ja da vidim? Devojke, dosta. Inače, ovo je moj sef. Pitam se šta će se desiti ako popijem ovu čarobnu tečnost. Valjda sve u redu. Šta se dešava? Oho, postao si tako mali. Kakva fora. Ćao, Mike. O, došla mi je sjajna ideja. Hoćeš da skačeš po bombonama kao na trampolini? To je super, vidim da ti se sviđa. Da, to je baš cool. A šta još mogu? Ema, pogledaj ovo. Sad će biti fora. Bam! Ej, jel tako? Eto ti! Ajoj, moj prst ujeo me! Ha, tako ti treba. Hajde da mu bacimo crva. To će biti moćno. Šta? Bitka protiv crva? Dobro, fight! Juj! O ne, da li ga boli? Jao, mukica! Provociraš me, onda eto ti crve. Sad ćeš vidjeti moju moć. Hajde, pokaži mu! Kija, predaj se! Bravo, svaka čast, Mike! Gotov si, crve! Ja sam pobedio! Bravo, Mike, ti si najbolji! O, izgleda da delovanje napitka prolazi. Evo me. To je bilo nevjerovatno. Čestitamo, Mike. Da, oprosti nam. A mogu ja? Ne, ja ću. Ti si već bila prva. Dok se oni svađaju, ja ću otvoriti sef. Prokletstvo, sirovo meso. Ne mogu čak ni da ga zagrizem. Gotovo, odustajem. A jesi čula nekad za priborca, jelo? Izvoli. Jao, ne želim ovo da jedem, ali moram. U redu, sad ću probati. Ups, izgleda da sam preterala. Vama je smešno, a ja moram još da ga jedem. Uj, ovo je odvratno. Ne, predajem se, ne mogu više. Hajde sad vi. Pa dobro, ja ću. Da vidimo. Što? O, sjajno, to je čarobni štapić. A šta raditi s njim? Ozbiljno, ti si kao mali. Treba samo mahnuti i izgovoriti čaroliju. Dobro. O Bože! Ovo je vatra! Šta to gori? O ne, moja majica! Vidi, napravio si rupu. Sve to zbog Eme. Mahni, mahni. Joj! Šta mi je sa licem? Zanimljivo, šta je u mom sefu? Wow, to je moj omiljeni sladoled od jagode. Obožavam ga. Joj, kako da ga izvadim? Znam. Moram samo uzeti veću kašiku. Eto, sada imam sladoled na štapiću. Tako je lakše jesti ga. Ema, daj nama da probamo. Šta? Kako da ne? Sama ću ga pojesti. Baš si bezobrazna. To je preukusno, ne mogu vam dati. Jao, zašto ovdje tako hladno? O nema, jao, smrzla se. O, znam šta treba raditi. Čarobni štapić. Tačno, sad ćemo ti pomoći. Hajde.
kako toplo. Jao, moja glava gori, u pomoć! Ovo je dobra prilika da ispače meso. Ozbiljno, pomozi mi! Savršeno, baš ti hvala. Sad ću ga lako i sa zadovoljstvom pojesti. Ti si genije. Znam. Kakva hrskava kora. Odlično. Super, ali nas malo plašiš. Ja uplašim se. Mike, hajde ti. Lako. Wow, kakva sreća. Dobio sam mlečni koktel. Blago tebi. Neću vam ništa dati. O, da, to je prelepo. Ne, nema šanse, to je moje. Cicija, sad ću te naučiti pameti. O ne, stani! Jao, moj koktel. Mia, gotova si. Pomoć! Izvini. A mislila sam da će biti smešno. Dok se oni raspravljaju, ja ću otvoriti sef. Šta? Sirova riba? Fuj, kako smrdi. To je užasno. A bacit ću je dok niko ne gleda. A evo kante za smeće. Šta radiš? Mi sve vidimo. Jao, nisam stigla. Ne želim je jesti. To je grozno. Joj, povratit ću. Kakav smrad. Ajde brže. Lako je reći. Jeste vidjeli? Uradila sam to. A ovo treba baciti. Mia, sad ti. Hajde. Tačno. Zanima me šta je unutra. Ništa se ne čuje. Dobro, moram otvoriti. Što? Samo jedna čokolada? To je malo, ali i bolje nego ništa. Wow, ukusno. Oho! Pogledajte moje ruke. Pune su bombona. Ovo je čudo. Mogu ja da probam? Naravno. Cool, hvala. Wow, pogledajte. Ja sam sav u bombonama. Mike. Emma, hoćeš i ti tako? Neka, hvala. Kako hoćeš, mi ćemo više dobiti. Mogu ja. Hajde. Da vidimo. Nutella, blago meni, obožavam je. Cool, i ja isto. Ej, ne mešaj se. Ne mogu da dohvatim. Zakasnio si. Izvini, Mike. Wow, ne mogu da se zaustavim. Moram sve da pojedem. Ups, zaglavila mi se ruka. Drugari, pomoć. Sad će moje zvuči. Hajde, još malo. Jao, pa dok nema Mije, možemo probati Nutellu. Slažem se. Predobre. Jao, vrti mi se u glavi. Ups, čao Mija. Moja glava. Dobro, hajde, Emma. Konačno, jedva čekam. O ne, kakav užas. Ovaj sir smrdi jako ružno. Moram da ga zagrizem, stvarno. Fuj, povraća mi se. Daj da ti pomognem. Ne, nemoj, molim te. Mike, izvini, nisam mogao da odovim. Ovo je jako smešno. Kako si mogao? To nije smešno. Prestanite se svađati, a vreme je da otvorimo sef. Slažem se. Devojke, smirite se. A vreme je za kuvanje. Tako je. I prvi će biti koktel. To je lako. Biće gotovo. Koktel? Može. Učinit ću ga ne samo ukusnim, a već i zdravim. Za početak će mi trebati bosiljak. Samo dobri listići. Što ti se ovaj ne sviđa? Poješću ga. Listiće bosiljka treba samljeti u blenderu. Kako se isključuje? Vrlo jednostavno, bako. Hvala. Dakle, prvi deo koktela je spreman. Dalje će mi trebati grčki jogurt. A šta još treba? Tačno. Gde će ona? Čudno. Evo, lubenica. Nju svi vole. Preostalo je samo doći do unutrašnjosti. Bako, kako si? Sve super. Vreme je da spremim najukusniji deo koktela. Ubacit ću u blender lubenicu bez koščica.
Ovo je moja šansa da probam lubenicu. Odavno je nisam jela. O, da, tako je sočna i slatka. Šta to radiš? Dobro, šalim se. Jedi koliko god hoćeš. Imam dovoljno lubenice. Dakle, preostalo je samljeti lubenicu i sipati je u čašu. To je to. Napravila sam veoma lep i što je najvažnije, zdrav koktel. Ukrasit ću ga kriškom lubenice. Tako je. Super! Sad moram i ja nešto spremiti. Povrće i voće nisu za mene. To je previše prosto. Ja ću koristiti neki sok. I već sam pripremila čašu za pravljenje voćnog leda. Tamo ću sipati svoju fantu. Ali prvo ću je probati. O, kako ukusno! To je bilo nepristojno. Ups, dajte, nisam namjerno. Dakle, sok treba sipati u ovu čašu, nakon čega ga dobro izgnječiti. Da, odlično mi ide. Dobit ću voćni led različitih boja, kojim ću napuniti čašu. O, kako lepo! Svaka mi čast! Zatim ću ukrasiti koktel žele bombonama i ubaciti lepu slamku. Mislim da je ispalo baš dobro, zar ne? Svaka čast! Ma ne, to je sve dosadno. Ja ću napraviti koktel od zmajevog voća. To je prava egzotika. Ema to sigurno nije probala. Ali za početak moram to podeliti na delove. A brzo ću to uraditi. Oho, kakva brzina! Dakle, zmajevo voće je spremno za stavljanje u blender. Sad ću ga dobro umutiti. Uključujem i čekam. Moj koktel će izgledati mnogo lepši nego vaš. A ne slažem se. Samo mi zavidite. Ema će moći sama da sipa svoj koktel, jer će pred njom biti cela fontana. Jao, to izgleda neverovatno. Ema, a vreme je da izabereš pobednika. Svi kokteli izgledaju jako dobro. Prvo ću probati ovu divnu fontanu. Nerealno ukusno. Sad imam smiješni brkovi. A sad ću probati bakin koktel. Jao! To je odvratno. Kao da pijem travu. To nije dobro. Posljednji kandidat je sestrin koktel. Sa žele bombonama. Obožavam ih. Jao! Kako ga piti? Led ne prolazi kroz slamku. Dobro, poješću ga kašikom. O, to je baš ukusno. Ne mogu stati. O, da. Jao, ali je previše hladan. Smrdla sam se. Eto, sad neće moći da izabere pobednika. Sve zbog tog koktela. Pažnja, pažnja. Želim vafle. Važi. Okej, sestro. A ja pečem baš dobro. Dakle, prvo treba spremiti testo za buduće vafle. Da bi ga napravila, moram pomešati brašno, mleko, maslac i naravno jaja. Zatim to sve treba dobro umutiti. O da, odlično mi ide. Ispalo je prilično dobro, ali nešto nedostaje. O, a mislim da treba dodati malo krastavca. Tako će vafle biti ukusnije i zdravije. I tako će moje vafle dobiti neobičnu boju. Dobijeno testo se može sipati u peglu za vafle. Odlično. Jao, kako je teško mešati rukama. Što se tako mučiti kad postoji mikser? Da, to je mnogo bolje. A vama treba samo sve što je lako. Ali tako je stvarno brže, a rezultat je isti.
Dalje mi treba Nutella. Svi je vole. Tako da sam sigurna da će se moje vafle dopasti Emi. O, da, lepota. Cool. Dodat ću što više Nutelle i promešati to sve. Odlično. Tek sad se testo može stavljati u peglu. Super. Jao, bako, prestani da spavaš. Izgoreće ti vafla. Jao, tačno. Hvala, draga. Moje vafle su konačno spremne. A vreme je da ih ukrasim maslacem i javorovim sirupom. To je najbolja kombinacija. Svaka mi čast. Awesome. Da, to izgleda čudno. Okay. Gledajte kako se to radi. Testo se može odmah spremiti u blenderu. Tamo će se sve brzo i dobro promešati. Nakon toga se testo može odmah sipati u peglu. Ajoj, šefe, kako sve spretno radite. Hvala vam. Sada treba provjeriti da vafle budu prave veličine. Jao, zašto bacate to u nas? Ups, izvinjavam se. Čeka me još puno posla. Napravit ću pravu delikatesu od vafla. Prvo ću dodati kavijar i zatim malo šlaga. A za lepotu i miris će mi trebati nekoliko listića rozmarina. To je to, sve je spremno. Šta se to seća? Jao, tačno. O, moje vafla, joj, kako vruće. Trebaju mi rukavice. A da bi se vafla malo ohladila, dodat ću kuglu sladoleda. Odlično. I još nekoliko pokih štapića. Obožavam ih. Na kraju ću sipati sirup od jagoda i šarene konfete. Ema, spremni smo. Vreme je da napraviš izbor. Probat ću prvo sestrinu vaflu. Izgleda baš dobro. O, magično. A sad ću probati bakinu vaflu. Kakva zanimljiva boja. Fuj, opet previše zdravo. Ne volim zdravu hranu. Pitam se šta je šef spremio za mene? Jao, fuj. Ne volim kavijar, gdje? Sestro, čestitam ti na pobedi, bravo! To, hvala Ema. Ovaj put želim hamburger. A bit će ti hamburger. Prvo ću isprčiti pljeskavicu. To je najvažniji sastojak svakog hamburgera. A dalje će mi trebati lepinje. Treba iseći, a unutra staviti sve najlepše. Salata, pljeskavica, slani krastavci, a lepota, a luk i naravno različiti sosovi. Neću ništa izmišljati. Napravit ću klasični hamburger. Hamburger mora biti savršen. Tako da ću čak i mleveno meso napraviti sama. Koristit ću najbolje meso. Za pljeskavicu imam specijalni kalup. A sad ću ispeći pljeskavice na roštilju. Tako će biti jako ukusna i sočna. Vreme je za tajni sastojak. Zlatne lepinje. Samo ja imam takve. Impresivno, jel da? I ja tako mislim. Počinjem da sastavljam svoj hamburger. Salata. Pljeskavica. Šefe, hoćete da vam dam svoj sir? Bako, kakav je to sir? Najskuplji hamburger mora imati najskuplji sir. A najskuplji? Kao da se pokvario. Fuj, kako smrdi. Ma nemate vi pojma. Ovaj sir treba rastopiti, a zatim ga sipati na pljeskavicu. Isto treba uraditi sa drugom. A dalje ću seći paradajz. To je to. Moj prelepi i veoma skup hamburger je spreman.
Svaka mi čast. Super. Jo, a šta ja da radim? Ova pljeskavica izgleda ružno. Ali još je nisam ispržila. Dakle, treba sipati što više ulja. A ja ostani. To je previše. Poprskaćete. Jel da? Onda moram se zaštititi. Mislim da će mi poklopec od čerpe pomoći. Idemo. O ne. Ma šta se derete? Sve ide prema planu. O ne. Gorimo. Prema kom planu? Ne prilazi više šporetu. I što onda da radim? O, tačno! Što ne bih napravila slatki hamburger? Treba će mi malo pasta od marshmallova. U nju ću dodati kap jestive boje. Treba mi nekoliko boja. O, pogledajte kakve lepe boje. Oduševljena sam. Zatim ću sipati ovu pastu u kalup. I staviti u mikrotalosnu. Odlično. Ostalo je malo sačekati. Gotovo. Napravila sam slatku pljeskavicu. Kakav miris. Umjesto običnih lepinja ću koristiti ovi slatki kolači. Super. A unutra ću staviti tečnu bombonu. Zatim marshmallow različitih vrsta, čokoladne bombone i naravno onu slatku pljeskavicu. Svaka mi čast. Emma, završili smo. Ti odlučuješ. Wow, kakav lep hamburger je napravio šef. Ali neću ga probati. Ne sviđa mi se miris. Uj! Ali bakin hamburger ću rado probati. Uj! Je li to luk? Mrzim ga. Boko, kako nisi znala to? Vreme je da probam sestrino slatko čudo. O, da! To je nerealno! Oduševljena sam! Sestro, opet pobeđuješ! To je mnogo ukusno!